Dobro vam večer, dobrodošli u Zdrav mozak. Večeras ćemo u Zdrav mozak, nemam pojma koga, recite kolega. Alku Vujic. Alku, hvala kolega. Dobar dan, zovemo iz autokuće Dača Hrvatska. Dobro. Evo ga, odlično. Dakle, ukratko ću vam objasniti. Dača je naša marka automobila koju mi uvozimo iz Rumunjske i na autu bi pisalo briga me da li je došla plaća, glavno da tu je Dača. Možda zvuči ovako duhovito, jel da, ali to će zamijetiti ljudi, ne? Ko mi je to smislio? Pa moj direktor marketinga tu je sa nama, gospodin Klarić. Klarić? Nama je najbitnija stvar. Da. Da vi vozite naš automobil, da vi izaberete boju, a mi da izaberemo slogan. Jedan od slogana bi bio svakom tipu Daću, zato vozim Daću. To vi mene zajebavate. Alka, pa, ili recimo, dok dečki skidaju hlače, Alka Daće. Ma, sad nisam. Ne, ne, to je pre... Nemojte se s tim igrati. Ja ne dam, ni za što. Ma ne, to kao... Samo iz ljubavi. Ne, ne. tako je, odlično. www.dača.rumunjska.com. A kaj, imate neke kabrije, neke, kakvi su to auti? Je to, ne, limuzine, to su vam, šta je to? To su vam više radni automobili. Radni? Da. Niste kombini, to mi znači. Dača.rumunjska.com. Rumunjska možda, nije Rumunjska. Rumunija. Rumunija. Rumunija, da. To i jesu radni, ali imamo jedan lijepi koji onako je između, kako ću vam objasniti karoseriju, između recimo Fiata Tipo i Diane. Dobro, pogledat ću, ne znam da li me to zanima, ali svakako hvala na ponudi, pa ćemo se čuti ili se možemo sreći i vidjeti. Hvala vama, mi ćemo se javiti, hvala lijepa.